Gdje piše? Mi dolazimo do pristanka da pričamo o Republici. Dolajte, molim vas, evo da vam pročitam. Što lupaš tu? Evo, molim vas, Bosna i Hercegovina je decentralizowana država, organizowana na tri razine vlasti. Jel nije? Tri razine vlasti. Evo, tri razine vlasti. Pa ne znaš, ti ti ćirilice, dobro. Ja vam, evo, da vam kažem što će se desiti. Pustite me da pričam, ne mogu od vas da dođem. Dobro, hajde kratko pa da idemo malo, da?